tamo gde je Dara nastupa, obično je zemljotres, ili ovoga puta plus. Nažalost, bila je samo kiša, koja joj nije pokvarila raspoloženje. Meni nije, meni ne može ništa da pokvari, nego mi je žao zbog vas što smo eto trebali da snimamo okoliko napolju, ali ne veze, stavši smo se. Meni ništa ne može pokvariti. Kako si provjela praznike? Pa je u krugu porodice preko dana, uče sam pevala, pošto znate svi da dosta radim, da sam tražena stvarno, gdje god uđem to je ludilo. Ne znam, nešto se dešava, ono kao eto da sam ušte izdala pesmu novu, ali svi da verujte mi, mislim, bukvalno toliko krta, toliko da reformi. Evo sad, posle ovoga idem u Zagreb gdje je već prodat kluba, nije ni krenula reklama. Znači, baš sam ono presrećena što je stvarno svuda ludilo i to me nekako, eto, drži me, to mi je snaga, tako da nisam nikad umrla. Pa to više neću pričati o tome, to sam rješila, zato što nešto neću sebi da kvarim sreću. Znači, a ko je zaslužan za tvoj osvoj? Moj sin. Moj sin i moja publika i energija, stvarno jeste. Znači, ono, zamisliti, dođeš u svaki grad, ono, kod tih hiljade ljudi, ono, pevaju, vole se, znači, to je stvarno neka posebna energija, znaš. Jer jako volim svoj posao. A kako muškarca želiš? Jel opasan kao tvoje pesme ili? Pa opasan u svakom smislu. Ajde, piši nam. Ne mogu otkrivati da li ga ima ili ga nema. Dobro, u svakom slučaju, srećna sam, zadovoljna sam. Uskoro snimam, u petak završavam novu pesmu, treba da izbacim. Mislim da je stvarno ludilo pesma. Mislim da će jako biti baš onako je hitovita, širok refren. Bukvalno sam htjela da izdajem pesmu dok god ne snimim takvu pesmu. Evo, naišla u Radio Rale muziku, tako da idem ću da izbacim. Brza ili balada? Brza, brza, a imam i baladu kasnije. A Daru često kopiraju, kako sa naše muzičke scene, tako i sa inostranog tržišta. Zna se već to, ova devojka koja predstavlja Španiju, skopirala ekstravagantno, da ne pričam o garderobi, o šminki, to se, ali o Bože moj, što tiče mode, ajde kao, nema veze, svi mi ono pratimo svjetske kreatore, pa možda svi pokupimo iste neke ideje. Ali što se tiče pesama, to mi je nenormalno da te neko pokrade, da ti bukvalno zazvuči isto. Znači, ja to nisam nikad radila. A kad spomenula modu i gledanje, ko je tebi onakve sa svjetske scene dobro? Kako bi ti govorila, ono, pa volovali kao da i ta žena? Jel imaš ugledanje? Pa ja volim dosta, znači, ja volim ono Madonu, volim energiju, volim Cardi B, volim, ne znam. Ja sve volim, stvarno, onako. Neke volim tako kao koje su za show biz, a neke volim da slušam, ne znam, Whitney Houston, ne znam. Ja stvarno volim, jedno vrijeme nešto slušam u kolima 80-te, neka popušta. Onda nekad slušam balada, nekad brzo. Bukvalno, ono, ja se volim sem heavy metala, sem tako te neke malo agresivne muzike. To... Ali izađeš ti nekako grad za svoju grupu? Ne, ja nizam. Uopšte? Ne. Ja nizam, stvarno nema vremena. To je neki ručak ili večera. Kako ću izlaze, evo sad ja sad sam pevala u petak, nedelju, večeras, subotu pevam, u sredu, znači ono, nešto je meni izlazak. 9. 10. maja na put, u Kursku sa sinom, to je meni izlazak. A znači muškarci ne mogu ni da budu ljubomorni, jer kao ne izlaziš, nema tu tih. Da, ali sad ću ti reći nešto iskreno. To je neverovatno. Evo sad, na primjer, imam dosta prijateljica, drugarica koje su lepe, zgodne, ništa im ne fali. Jednostavno su slobode, nemaju momke. A recimo, ja samo da siđem dole do restorana ili kolimo ne da se provozam, na primjer do Beograda kad idem obavljam, ne znam, kod sina na roditeljsku školu, ne znam, do svoje te neke kreatorke koje mi pravi garderobu, ne znam, što mogu? Ne znam, ja sretam 5-6 ljudi. Jer ti se odvaraju? Da. Kako? Znači, to, pa ne, ali ono, ću ti kažem, sretnem ih nekako, da li je to sve stane, sve zgrade, lifta ili sretnem ljude, razumiješ. Jel budu neko bivše? Pa ne znam, večeras ono ne znam, ali ja sam došla, ja sedim u kancelariji, tako da budu. I ali neki muci koji su možda i zaljubljeni u mene, pa ja sad sam su bili tu kao, ono, razumiješ, ali nismo nikad ništa imali. Ali tako, u svakom slučaju, to meni lepo je to. A koji pesmi im odpevaš?
pa nikom ne poznaće pesme. Ja im pevam sve, repertoar Dare More Posavnina. Ali udvarači nikada nisu bili navalentni. E, moram sam da kažem, što tiče tih, nikada ništa ne demantuju, zato što šta god da pišu, baš mi briga, ljudi znaju ko sam ja, kakva sam i ne interesujem uopšte šta pišu, ali ne volim, recimo, kad su Slavici nešto uvezi moje porodice, sina, škole, tako neke budelaštine, recimo neki dan izašlo da sam napala cecu i Jacu Lukasa i kao popila celu estradu. To je stvarno takva laž. Prvo što ne volim da pljujem svoje kolege, nikog prvo ne diram. Normalno dešavalo se ranije ko mene dira, ja mu vratim. Ali da ješ čista mira kao bi potpuno cijetu s kojom sam jako dobra, imam odlične odnose, godinama smo dobre. Žena mi je bila uz mumu za svadbi, nojoj, stvarno imamo super odnosi, čujemo se. Tako da, pogotovo sa Lukasom, skoro smo bili zajedno nekoj zabavi. Tako da, to mi jako bude onako grozno, znaš. Ne, ali ti kažem da je to medijalno, kažem, pogađaj kad tako napišu kao da sam popila nekog, ali to su zli jezici. Mnogo je zlobe na i u vašem poslu i novinara i pevača i tako, ali baš odbiga mislim. Vidi se šta je realnost. A kako bi izgledalo kad bi neko sa tobom ušao rat? Pa, izgube. Kako bi se pravila? Nemo, rat kad krene sa mnom izgube svi. Znači, to ti znaš ono, nećeš biti ciklom na Rusiju, znaš? Pa redko kad mi se ustavlja, pošto više ono kad me vide, samo ovo, stvarno, nema više ono snage, ne živi. Jel' ima ne, a nikad, bajke me ne znam, kad im ne znam, zadnje vreme ne znam, da idem na vratu sreću. Samo da se momci u plavom drže dalje od Dare. Najavljuju nevreme, a voće još nije rodilo. Nemoj da brineš. Kako da ne brinem? Osigurani smo od grada, groma, čak i od mraza. Poljoprivreda osigurana kod Globos osiguranja. Globos osiguranje, siguran životni oslonac.